krenemo baš tu priču vezano za taj tvoj kamp i za sve te neke stvari, šta je to što taj kamp čini po tebi specifičnim i zašto? Kako ti uopšte došla ideja da to sve pokreneš? Pa, u principu ja sam to krenuo, da kažemo, nešto za svoju dušu. Kupio sam tamo jedno parče zemlje na obroncima planetare. Kad kažeš parče? Da, parče pa nekih 3700 kvadrata. Aha. Ovaj. I onda sam razmišljao dugo šta da uradim, kakav objekat da napravim, da uradim nešto što neće puno da me košta da bude funkcionalno. Kao prvo nešto što ne moram da tražim neku dozvolu posebno, jer jurta je šator. Tako da ona može da se prebaci za 20 minuta, da se rasturi pa za par sati. Da kažem, kad jedan čovjek radi, treba nekoliko sati da se smontira, ali kad imaš pomoć, to se uradi bukvalno za sat vremena. I onda sam napravio tu jednu jurtu. Prvo sam razmišljao to bude tipi severnoameričkih indijanaca, pošto nekako iz detinjstva svi vučemo ljubav. Ja sam od onih koji nisu navijali za kaubojce. Bio si indijanac, znači. Da. I onda sam dugo razmišljao, međutim, jurta je dosta funkcionalnija zato što je mnogo iskorišćeniji prostor. I onda sam napravio tu jednu jurtu. Naravno, kako to biva, pokačiš na društvenim mrežama i onda je došlo do te neke, da kažemo, euforije. Ljudi kad su vidjeli, poželjeli su svi da dođu da borave u jurti. Međutim, ono da kažem, to sam ja napravio za sebe, da bude moja privatna i rešim sljedeće godine da napravim još dve. I tako da sam, eto, prošle godine negde, krajem jula sam krenuo malo. Znači, je li to letnji kamp ili je to i letnji i zimski? Pa ove godine sam imao goste i zimi. Malo jeste problem zato što taj način, da kažem, mokri čvor koji sam ja osmislio, ne funkcioniše na minusu. Pošto je to i zatvoreno, a i nije zatvoreno. To je drveni objekat, instalacija i vodu sam doveo konačno sa potoka do kampa, tako da imam vodu, imam tuševe sada. Da kažem, a čekaj, onaj izvor koji sam vidio na YouTube, on pripada tom placu gdje je... Ne, on je malo dalje u šumu, nekih 300-400 metara od placa. Tako da, ali nije problem, mislim, doveo sam. Imam sreću, pa je visinska razlika. Pa ima slobodan pad. Da, slobodnim padom da dovedem vodu. Tako da. Bilo bi malo zezno to da je na gore, da. Tu sam imao pomoć prirode što se tiče rješavanja tog problema. A čekaj, ajde sad me interesuje kad si gledao plac, to me sad živo interesuje. Pa si sve ova pitanja koje mene interesuje, znaš, ono. Tako da me baš interesuje kad si gledao plac. Si gledao samo šta se prodaje ili si išao u obilaske i baš... Ne, nisam išao u obilaske, znači... Sticam okolnosti, prijatelj me doveo tamo, došao sam u goste kod prijatelja Tarova, inače to moj pre 3 godine, prvi odlazak na Taru, pre toga nisam ni odlazio, bukvalno sam se zaljubio u planinu. I obišao sam, on mi je pokazao sva ta neka znamenitija mjesta, bili smo, ne znam, na Zavinama, Perućicu, Spajići jezero, pa razni Vidikovci. I zadnji dan kad je trebalo da krenem za Novi Sad, on me odvede na taj palac i kaže, ja vidiš, ovo se prodaje. Tako da me to kupio. Jednostavno... Znači, nisi još te gledao da li je izvor tu blizu, da li je... Ili je pa to... prethodno je on to već sve pogledao i odveo me da obiđem da ima izvor i sve, tako da... Sjajno, nekako čoveč. Su se spontano sve mi, da, ne, sve mi, kockice da. Sklopile. Djeluje mi da ono kao u fazonu čovječe, ovaj se čovjek bavi sve pravi od nekog prirodno i sa prirodnim alatima i sve što ne prirodnim alatima, ali ne radi ništa, da kažemo, ne koristiš motornu testeru na primjer, u tim nekim stvarima. Da, u principu kako kad, znaš, gledam, trudim se da ne koristim, nekada koristim zato što jednostavno smo prinuđeni zbog vremena da bi brže nešto uradili, ali se trudim da što manje koristim neke savremenije alate, zato što je jednostavno tako vežbam motoriku svojih. Pa da, pametno. Nije, ali teo sam da kažem u suštini, znaš, neko ko je, i nekako kada sam te gledao, uopšte nisam mogao da spojim da si iz Ravnice. Znaš, dobro, ja sam odrastao u Ravnici, ali poreklom sam tamo, zapadna Bosna, to je Republika Srpska, nekada je bila opština Sanski Most, sad je opština Oštra Luka. Tamo. A tu si se rodio? Ili, ja sam rođen sam u Novom Sadu, ali sam... Aha, poreklom. Da, poreklom tamo i mnogo sam vremena proveo tamo. Tako da. Ajde sad da krenemo onda baš od toga. Odakle, cela ta, kako kažem, da li sad sa ove distance uopšte možeš da prepoznaš
ili je to, eto, ta kapisla da se više vole Indijance? I si, znaš, ono, odakle, kad si rodila ta ideja uopšte u tebi da se baviš drvetom, kako uopšte to sve krenulo? Mislim, da li možda napraviš neku paralelu sa nekom kapislom u detinjstvu, u roditeljima, šta god? Pa šta ja znam, možda bih mogao to da povežem, eto, mislim, moj pokojni deda, ja ga nisam nikad ne upoznao, nažalost, umro je pre nego što sam ja rođen, ali on je bio drvodelja, da kažem, možda i to vuče neku vezu, ali bukvalno od kako sam počeo da razmišljam kao dete, imao sam tu neku ljubav prema drvetu, uvek sam nešto radio, pravio, čačkao, tako da, i onda, naravno, tu kad kreneš to vrlo mlad, dolazi ti te neke veštine se razvijaju, tako da. Pa kad si krenuo? Pa ja iskreno da kažem, ne znam, znači, bukvalno od kako znam za sebe, ja sam vukao uvek ono, praćku, luk i strelu i to je bilo, i naravno, to je kasnije, sve što se čovjek bude stariji, veštine su mu bolje i sve bolje i bolje praviš i postaješ i vešti u svemu tome, tako da. Imao sam, da kažem, jedan period kad je to, da kažem, sve bilo malo zanemarano, to je onaj period puberteta kad kreću izlasci i društvo, međutim, sve to vrlo brzo se vratilo u neke svoje tokove. Nema to što je u krvi, nema zezanja. A kosu? Si krenuo da puštaš od malena? Ne, to sam počeo pre nekih 17 godina. Pustio pre 17 godina i više nisam išao. Nisi išao, a? Da, mislim, s vremena na vreme skratim, ali... Pa dobro, ali, naravno, da, nego... Da. Znači, ne planiraš da sečeš kosu? Ne, još uvijek ne planiram. A reci mi, je li to stvar imidža ili je to nekako... Kako ti misli, zato, ne znam, ono... Uvijek sam se pitao šta to se ljudima desi da puste kosu i da onda... Ne znam, imao sam dosta drugara koji su pustili kosu i imali kosu sad, ne znam, par godina. Okej, ne baš ovako kao ti 17, ali... šta je to što tebe sad navelo na to da to bude tvoj neki imidž? Da moraš da sušiš kosu brdo vremena, znaš, ono... Pa znaš kako, ne znam, jednostavno sam poželeo i... Znači, nema neko logično objašnjenje. Da, nema neko logično objašnjenje sad da kažem, ej, to imam zbog taj razlog. Ne, zato što kompletan izgled tvoj daje tu neku sliku o tebi, znaš, ne znam kako da ti objasnim. Zato me interesuje ceo taj tvoj imidž vezan za tu kosu, zato što kažem ti u tim uslovima u kojima živiš. To u stvari jeste došlo kad sam ja baš krenuo intenzivno da... odlazim u prirodu i da, znači, pre nekih, hajde. I pre toga sam odlazio, ali ne u tolikoj meri, naravno. Uh-huh. Mnogo sam vremena provodio u prirodi, kao dete sam išao na pecanje i to mi je bila isto obsesija jedna iz detinjstva, tako da, samo pecanje, pogotovo u to vreme kad je bilo ribe na sve strane, bilo je mnogo zdravije sve i čistije, tako da. I onda samim tim ti odlasci na pecanje je taj bliski kontakt sa prirodom. Mi smo pecali sred zime, odemo pa probijemo led, pa založimo vatru na obali. Kažeš sredimo. Mi? Pa da, mislim, deca u to vreme su svi... Aha, znači išao si sa drugarima. Da, sa drugarima ili sam, ali išlo je. Uvijek je to bilo neko ko hoće da ide sa tobom. To nama su bilo drugačije interesovanje nego deci danas. Mada, ne mogu da kažem, ima i danas... deca koji žive pravim životom. Ja kako gledaš nazvao... na